Pa, kako ti se sviđa nova kućica? Jel ti se dopada? Super! Hajde da je pogledamo! O, šta je to? Dakle, ovo je kućica za moju lutku. Šta si rekla? Ne! Ona je moja, ja sam je prva videla! Pa ne! Kuća će biti moje, daj mi! Šta radiš? Sad imamo dve kuće. Dobro je. Dakle, vreme je da sredim svoju kuću. Gledaj pažljivo. Treba malo magije. Eto, dočarala sam plastelin. Sad ću ga razvaljati i napraviti jedan veliki listić. Tako je. Odlično mi ide. Gotovo. A sad ću seći pravougaonik i zalepiti ga na zid svoje kuće. O da, ispalo je divno. Napravit ću lepe šare. A sad mi treba šetkica i sladoled. Baš je ukusan. Sladoled mogu pojesti jer mi treba samo štapić. A ja ću početi da farbam svoju kućicu. Eto, sladoled sam pojela. Treba mi još jedan. Šetkica mi ne treba. Uzet ću sunđer. Da, on ostavlja baš lepi tragovi. Divno. Gledajte, sada to liči na ciglu. I još jedan sladoled sam pojela. Sada mogu napraviti nešto od ovih štapića. Da, sad ću nešto smisliti. Odlomit ću kraj. A sad ću to sve zalepiti na kuću. Tako je, nastavit ću da radim. Odlično mi ide. I na krov ću staviti malo. Gotovo, baš mi se sviđa. A sada to sve treba ofarbati. U crnu boju, naravno. Obožavam ovu boju. I dodat ću malo crvene. Šta se dešava? Šta je to? Vanessa! Jesam li te pogodila? Izvini, slučajno sam. Ja sam već obojila svoju kuću u roze boju. A kao ukras ću koristiti marshmallow. Da, poređat ću ga ovako. Baš mi se sviđa. Lutko, ti mi pomažeš? Super, mi smo odličan tim, baci kocku. A sad ću s pomoć ovog valjka dodati srca na zid kućice. Super, pogledajte kako to slatko izgleda. Ja sam oduševljena sam i moja lutka isto. A šta da stavim na krov? Neka budu ova srca na krovu. Da, to je divno. Ups, izvini. Marš od moje kuće! I ja ću ukrasiti svoj krov. Ali ne srcama naravno, nego slepim miševima. O da, ali ni to ni sve. Okačit ću jeziva krila. Sada moje kuće izgleda baš brutalno i mračno. A ja ću staviti beli okvir ekstra. I srce na kući. Gledajte, ono sija ekstra. A vidi moj krov. Da. S polja kućica izgleda ekstra. Buh! Nemoj da me plašiš. A vidi šta imam, Lutko. To je lepa, lepljiva traka. A mi ćemo napraviti takve pločice u tvojoj donjoj sobi. Vidi kako super ispada. A zidove ćemo ukrasiti roze mašnicama. Preslatko, jel da? A jednu mašnu ću staviti tebi. A baš ti dobro stoji. Čekajte, šta je to? Šta se dešava? Još malo. Tako je, još. Da vidimo šta je spalo. Komadići, da, to mi treba. Stavit ću ih na pod. Odlično. Ostalo je sve ofarbati u sivu boju. Mnogo mi se sviđa ova nijansa. Ekstra. Ali ni to ni sve. Treba okačiti zavese i luster. Ekstra. Ja obožavam sveće, tako da ću dodati što više. Stolice ovde. Sat i kamin. O da, moja soba je mnogo dobra. Lutko, sedi i uživaj. Ti si moja kraljica. Vidim da uživaš. Šta je bilo? Gledaj! Tu će biti sudopera.
Pored šporet, a ovo je mali frižider. Eto ga. Stavit ću još police, slatkiše i ukrase. O, da. To je mnogo slatko. Moja kuhinja je skoro spremna. Jo, ali ja sam sasvim zaboravila na sto. Sad čekaj malo. O, tačno. Na zid mogu staviti travnjak i cveće, tako. I naravno sto i stolice. Eto, sada možeš da sedneš i da jedeš. Pa, jel ti se sviđa? A vidim da ti se sviđa. Uzmi tanjirić za svoj doručak. Prijetno, Barbiko. Eto, posluži se. Da, moja kuhinja je ispala odlična. Svaka mi čast. O, da. Ne mogu da se nagledam na svoju sobu. Ona je odlična. O, kakav mekan tepih. Savršen za moju sljedeću sobu. A zid ću ukrasiti lepim zavesama. Dodat ću još roze krevet i rasvetu. Zatim lampu, noćni stočić i ormar za stvari. Vidi, jel ti se sviđa, Barbiko? Naravno da ti se sviđa. Mnogo lepo, sve divno. A lezi na krevet, odmori se. Tu možeš da spavaš i da radiš. Imaš prelep roza laptop. Sve kao što voliš. Ja sam srećna kad si ti srećna. Šta? Platica? Okej, šta radiš? I ova mi ne treba, i ova. Kakav miris. Kod mene na tepiku će biti prave latice ruža. Da, a cvećem ću ukrasiti zid. Crno-crveni krevet. Da, mnogo lijep. Zatim maneken. I ogledalo. Pa, kako ti se sviđa, moja draga? Ispalo je jako dobro, jel da? Ovo je nevjerovatno. Ipak moja spavača soba je mnogo bolja. Ona je mnogo slatka i nežna. Ostalo je srediti posljednju sobu. To će biti kupatilo. Stavit ću kadu u obliku cipele. A na zid ću okačiti leptire. Tako je. I treba dodati još puno slatkih detalja. Aha, i ne smijem zaboraviti na toaletni stočić. Wow, koliko imaš različitih flašica. Ti baš voliš da se kupaš, jel da? Uživaj, draga moja. Šta, leptiri? Odvratno, ja imam nešto bolje. To su slepi miševi. Stavit ću ih ovdje. Zatim ću dodati sveće, slike i naravno sto. Da, crn kao moje srce. Ali ipak nešto nedostaje u trpezariji. Da, znam. To je krv. Da, obožavam krvavu boju. I ukus je super. Sipat ću krv u čašu. Da. A sada možeš da probaš. Jel ti se sviđa? Tačno posljednji dodir. I to je to. Vanessa, vidi. A vidiš šta ja imam? To je travnjak. Sad ću da sredim svoje dvorište. Stavit ću lepo drvo i to je to. Ovdje moja Barbika može da leži na svežem vazduhu i da uživa. Još ograda i to je to. Dvorište znači. I ja sam napravila svoje dvorište. Kako dobar pas. A moja Barbika će imati još i auto, znaš? A roze, naravno. A mojoj ne treba auto. Wow! Moja kuća je divna. To je najbolja kuća na svetu. Jako sam zadovoljna. Šta to pričaš? A moja kuća je mnogo bolja. Ja sam zadovoljna. A i moja lutka isto. Iskreno, obe kuće su lepe. Da, slažem se. Vivian, hajde da vidimo šta se krije ispod kanine. Hajde. Wow, pa to je kućica. Kako cool. Tu su čak i lutke u kompletu. Ja imam slatku lovkinju na demone. A ja imam balerinu kapućinu. Hajde da počnemo da sređujemo kuće. Hajde,
Imam pakovanje od Pringles. Izvadit ću čipseve. O, pogledajte kako su lepi. Želim da pokrijem sav krov čipsom. Da, to izgleda odlično. A sad ću dodati malo magije. Tačnije, mnogo šljokica. O, da, to će biti predobro. Jesam rekla, pogledajte kako sija krov. Cool. Ne mogu da se nagledam. To je prava magija. Okej, četkica mi više nije potrebna. Sa krovom sam završila. Ej, to je bolelo! O, smislila sam da ukrasim krov marshmallovom. Ispalo je tako lijepo! Cool! A Jenna, a šta si ti još smislila? Imam mačku. Baš kao kod lovkinja. Doneo mi je sjajan tepih. O, hvala ti puno, mnogo lijep. Dakle, stavit ću ga na zidove kuće. Odlično. A sad ga treba očešljati. Cool, svaka mi čast. Baš mi se sviđa moja kuća. O, kako divno mirišu ruže. A dakle, pokriću svoju kuću cvećem. Lepota, baš mi se sviđa. Ispalo je tako nežno. Ostalo je da dodam ovdje tobogan. Da, i ja ću. A ispod tobogana će biti ovaj bazen sa lopticama. Wow, kako cool. I obavezno treba osvetljenje. Hajde da isprobamo tobogan. 3, 2, 1, idemo! Jehu, kako sjajno! Da, hajde da dodamo još jedan detalj na kućicu. Neka svi znaju ko ovdje živi. Kako cool i zabavno. Usput, već sam smislila šta ću napraviti na trećem spratu. Tamo ću staviti kočiju sa šminkom da se moja balerina šminka. Još mi je potreban ormar za odeću i lep krevet. O, gledajte koliko različite šminke ima. Ovdje čak ima i ruž za usne. Sad ću se našminkati. Wow, kako lijepo sija. Pogledajte. Super, sad sam prava lepotica, jel da? Wow, Vivien, kako sjajno. A šta još imaš? Pogledaj, u ovoj kutiji je poklon. Hajde da vidimo. O, ovo je nova prelepa haljina za moju balerinu. Police ne smije biti prazne. Rasporedit ću torbice. Odlično. Ej, Jenna! Pogledaj. Šta? Ne diraj. To je imovina moje lutke. Idi napravi svoju sobu. Pa dobro. I ja ću napraviti spavaću sobu. Dakle, krevet je već na mestu. Sad ću uzeti plastelin. Treba ga razvaljati i zalepiti na karton. Da, tako je. A sad ću dodati detalje. Dakle, treba mi kosa, oči, obrve, osmeh i to je to. Pogledajte, napravila sam svoju lutku. Stavit ću ovdje njen portret. A tu će visati slatko osvetljenje. O, da. A evo i tigra. Kako si sladak, dušo. Dodat ću lepu lampu u obliku meduze. Menja boje. Tu će biti kompjuter i nekoliko postera. Odlično. Moja lutka će moći da igra svoje omiljene igrice ovdje. Svaka čast. Vidim da ona uživa. A moje lutki se baš dopala njena kozmetička kočija. Tako sam srećna. A šta tamo radi Jenna? Oho, kakva je to igračka. Liči na mali Happy Meal. Dobro, ovdje će na drugom spratu biti kuhinja. Već sam stavila ovdje sto i stolice. A još imam slatke stikere. Sad ću da oblepim zid sa njima. Da, super.
A još ću otvoriti pakovanje Skittlesa i sipat ću sve bombone u bazen. O, da. Moja lutka može ovdje da se igra. Baš je zabavno. Cool. Zabavljaj se. Tu će biti njena kopija u punoj veličini i stativ za snimanje TikTokova. Dakle, vreme je za užinu. Donela sam ti Happy Meal. Prijatno, draga. Uzet ću ukusan fondan, napravit ću hranu za moju balerinu. Znate, ona obožava sve slatko. Dakle, napravit ću za nju ukusnu krofnu. O, izgleda tako lijepo. Cool! Odlično! A sad ću dodati slatke konfete. Lepota! Dakle, stavit ću krofnu na tanjir. A još sam napravila piće i tortu. Tu će biti fotelja, slika na zidu, a police treba napuniti ukusnom hranom. Tako je. Tu ću staviti tablu i nacrtat ću kafu na njoj. Eto, sedi balerino Cappuccino, uživaj u svom doručku. Prijatno, lepotice. A dok ti doručkuješ, ja ću pojesti tortu. Baš je ukusna i ja obožavam slatko. Pa dobro. Ja ću na trećem spratu napraviti sobu za žurke. Da, to će biti cool. Okačit ću disko kugle. Tu će biti scena i velike zvučnike sa muzikom. Zatim mi trebaju aparati za ples. I to je to. Možemo da se zabavljamo. Moja lutka tako dobro peva. Ona obožava K-pop. Da, ti si tako talentovana. I ja ću da pevam sa tobom. Hajde zajedno. Wow, bravo! A šta ja da radim? Tačno! Za početak okačit ću ovakvo lepo cveće na zidove. Cool! Izgleda mnogo lijepo. A tu će biti atrakcija, a ovdje bicikl. Stavit ću moju lutku ovdje. Gledajte, ona ima svoj mali Luna Park. Jenna, hajde malo da jedemo, molim te. Baš sam gladna. Ima marshmallow, posluži se. O, hvala, to je baš ukusno. Usput, odlično smo se potrudile. Napravili smo baš dobre kuće. Svaka je ispala tako jedinstvena. A vi, ljudi, napišite u komentarima koja kuća vam se najviše sviđa. To je moja nova kuća. Wow! Kakva divna soba, sviđa mi se. O, čao, ja sam Barbie. Obožavam sve roze. A ko su moje komšije? Ćao svima, ja sam K-pop, lovkinja na demone. Zovem se Rumi. Drago mi da te upoznam. A šta je ovo? Barbie, drži se blizu. Ovo može biti demon. Ovo je teleport. Ćao svima, ja sam Sirena. Sad sam vaša nova komšinica. Izgleda da sam već stigla da slomim krevet. Ups. Možda da joj pomognemo? Bila bih srećna. Pomozite mi da ustanem, devojke. Molim vas. Naravno, ustaj. Sve je u redu? Da, sve super. Moram da popravim svoj krevet. Malo magije. Ovako je bolje. Ukrasila sam ga algama i školjkama. Izgleda tako lepo. Devojke, sklonite se malo. Sad ću da dočaram ukrase. Odlično! Ovo ću staviti na uzglavlje kreveta. Wow, Ariel, to je baš cool. Tvoja magija je neverovatna. Hvala. Mnoge sirene imaju super moći. Ispao je baš lep krevet. A sad ću dodati novu posteljinu. Ja obožavam sve morsko, jer sam ja sirena.
Ispalo je tako slatko, baš kao kod moje kuće u okeanu. I ja želim da ukrasim krevet. Dakle, Barbie, uzmi to. Samo nemoj da se pomereš. Sad ću da isečem ovaj karton svojim dugim mačem. Kija! Pazi malo, oštar je. Da. Jesi završila? A šta si napravila? Wow! Ups! Šta je bilo? Kako cool! Hvala na pomoći, Barbie. Nema na čemu. A sada moram da ofarbam to. Koristit ću plavu boju. I spašće moj omiljeni domaći tigar. Aha. I ostalo je dodati par detalja. Dakle, uši. Zatim oči. Usta. I nos. Odlično. Sad ću ovim ukrasiti krevet. I pored tigra treba da bude golub. Šta bih mogla još da uradim na krevetu? Kakvu posteljinu da stavim? Moja pletenice izgleda super. Sad ću pokušati da isplatem isto takvo čebe. Sigurno ću uspeti. O, da, kakva lepota. Treba mi još par takvih pletenica i ispalo je prelepo čebe. Stavit ću jastuke i mekane igračke. O, da, to je divno. Gotovo. Bravo! A šta ja da smislim? O, znam! Ken će mi pomoći. Kene! O, već si ovde? Naravno, kako mogu da ti pomognem? U stvari ništa ne govori, znam sve sam. Na uzglavlju kreveta ti treba roza srce. Posteljina mora biti isto roze. Zatim ću staviti mekane jastuke i puno igračaka. Gotovo. Barbie, da li ti se sviđa? O, hvala ti, Kene. Sve si uradio savršeno. O, to je tako slatko. Hvala što si pomogao. A vidimo se, dragi. Ćao, ćao. Hajde da pogledamo bliže vaše krevete. Kako lepo. Odlično ste odradile. Svaka je ukrasila krevet na svoj jedinstveni način. Oduševljena sam. Dobro, sada idemo dalje. Okean. Kako je lepo. Obožavam da plivam pored korala. I volim sve svoje ribice. Šta je ovo? To je bio samo san. Jao, kakav prazan, ružan zid. Treba ga ukrasiti koralima. Da, ovako izgleda bolje. Super. A na vrhu ću uzgajiti malo algi. Eto, sad je postalo kao kod kuće. Bravo, a šta ja da smislim? Ja obožavam da pevam sa svojim drugaricama. Mi često organizujemo koncerte. A još mi imamo puno fanova. Znaju sve naše pesme na pamet i plešu zajedno sa nama. Da, to je super. Da su sada ovde svi naši fanovi. Šta? Wow! Pa vi ste ovde i doneli ste gomilu plakata. Taman će mi trebati za moju sobu. Hvala puno. Sad ću ukrasiti sve zidove. Ovde. I ovde. I ovde. Da, lepota. Dodat ću malo neonske trake. Odlično. Ovako izgleda mnogo bolje. Barbie. Da, sačekajte. Šta da smislim? Ne to. O, kako teško. O, znate šta? Sviđa mi se moja maskica. Ken, ponovo mi trebaš? Ćao! Osjećam kada ti treba pomoć.
Našao sam tapete kao tvoja maskica. Sad ću ti pomoći da ih zalepiš. Ovo će potrajati par minuta, sačekaj. Eto. O, bravo! Šta je bilo sa merdevinama? Sad ću pasti. O ne, neću dozvoliti Kenu da padne. Spasit ću te. Stani, šta se dešava? O, Barbie, uhvatila si me. To je tako slatko. Hvala. Hajde da se poljubimo. Samo što mi je jako teško. Ups, vi ste tako smešne. Kako ste? Sve u redu i sa frizurom je sve super. Ćao, Kene. Jel mogu sada da dobijem poljubac? Treba mi pomoć. Okačimo na zid. Da, naravno. Ovako. I rasporedit ću svu tvoju šminku. Gotovo. Kako ti se sviđa? Super. Izvoli, ovaj koverat je za tebe. A šta je unutra? Hajde da vidimo. O, to je vazdušni poljubac. Kako slatko. Hvala, Barbie. O, lepota. Malo levo, ne mislim desno, ne levo. Jel ovako? Da, ovako je dobro. Malo ka sebi. Da, super. Gotovo? Saću. Ispalo je divno. Kene, hvala na pomoći. Nema na čemu. Ja sam stavila baldahin iznad kreveta. Izgleda odlično ovdje. Ali dodat ću još ovaj ukras. Da, cool. A šta se tamo dešava? Wow, Ariel. Ispalo je tako lepo. Nevjerovatno. Da, to velika meduza izgleda sjajno i meni se sviđa. Devojke, napravili ste savršene sobe, a vaši kreveti izgledaju ekstra. Svaka je odlično završila izazov. Svuda je tako lepo. Došla mi ideja. Dodat ću tepih pored kreveta. Tako će biti još bolje. I stavit ću ovdje stočić. Super, onda ću i ja staviti tepih. Da, isto. I ja ću imati lep tepih. Da, i sanduk sa tajnim blagom. Kako sjajno, sve mi se sviđa. Smislila sam još nešto. Hajde da ugasimo svetlo i pogledamo svaku sobu. Svuda imamo osvetljenje. To je fantastično. Ako vam se dopao naš izazov, stavite like i molim vas da pratite naš kanal. To nam mnogo znači. A vidimo se uskoro. Ćao, čao!